Gospodine Ćiriću, ja ću malo da se našalim, a tema je ozbiljna. Evo nas na sceni. Pala je poodavno zavesa kada je u pitanju sala Doma kulture, s obzirom na to da ste se, da tako kažem, mučili u ovom periodu da je podignet, odnosno da radovi idu onim tokom kako je planirano. Dakle, juče ste doneli odluku koja se nekako mogli da pretpostavi. Pa da, mi smo nažalost već i najavili da će to na kraju da se desi. Baš smo juče gledali, 345 dana je od kad smo krenuli sa radom, od kad je potpisan ugovor sa izvođačem, preduzećem Zlatko Jovanović. Umeđu vremenu smo par puta produžavali taj rok od onih početnih nekih 60-ak dana za koje je trebalo da se uradi sala. Međutim, evo, ni ovaj poslednji put kad smo se dogovorili, znači do 20. jula da se urade sva sedišta, ni to nije uradio. Tako da smo jednostavno bili primorani da to uradimo kako bismo uspeli napokon da završimo salu. Jer zaista 345 dana, mi imamo nekih 350 sedišta, po jedno sedište dnevno da je rađeno, do sad je moralo da bude završeno. Međutim, takva je situacija kakva jeste, sad krećemo u tu proceduru, znači raskidanje ugovora, upućivanje zahteva da nam se dozvoli da raspišemo nov tender, raspisivanje novog tendera i ja verujem da ćemo posle toga uspeti da napokon završimo sa sređivanjem sale. Sve ovo je još čudnije, potpuno je obrnuto. U ovom slučaju investitor ima sredstva, može da izmiruje obaveze, izvođač radova kasni. Ima primjera kada izvođači hoće da rade, investitori nemaju para. Šta je firma Zlatko Jovanović, koja je do sada radila dosta toga, na koji način objašnjavaju ovo što je urađeno? Odnosno što nije urađeno? Pa u principu žale se pre svega na podizvođače, znači podizvođači ne završavaju to. S druge strane, podizvođači kažu da im izvođač radova nije isplatio sredstva, pa zato neće da rade. Evo i sad ovo, da kažem, nezvanične informacije što smo razgovarali s njima dok su nameštali ovih pet reda sedišta, kaže toliko nam je plativo, toliko ćemo da namestimo. A ostatak sedišta nije plaćeno, nećemo da nameštamo. Tako da smo mi jednostavno primorani, kao što i sami kažete, znači postoje ta sredstva, dobili smo taj projekat, opština izdvojila svoje određena sredstva za to i umjesto da nešto zaista završimo za nekih 60-ak dana, evo mi se još malo ćemo da uđemo u drugu godinu kako sređujemo salu i to da to je deo sređivanja sale, znači to je jedan od tri koraka koje treba da uradimo, a mi ne možemo ni taj prvi korak da uradimo. Dobro, ste vi servisirali prema izvođaču radova sve ono što je bilo potrebno od sredstava? Mi smo krajem prošle godine smo uplatili određeni iznos izvođaču radova, čini mi se da beše nekih 65% koliko je otprilike i urađeno, znači on je kupio između ostalog zavesu, tepih i koji je postavljen, nešto od osvetljenja, ovog podnog osvetljenja, a tako da smo taj deo izmirili. E sad sve ovo, kažem, jednostavno je ostalo, nije završeno i sad mi moramo... Šta sve nije završeno, odnosno šta vama u ovom trenutku ne odgovara? Ne odgovaraju vam kvalitet ovih stolica, koliko sam razumeo? Bile su jedne, pa su ih nešto malo promenili? Pa ne, stolice su, znači, u principu na postojeću konstrukciju starih stolica mi stavljamo novu, da kažem, ovaj novi gornji deo što se tiče ovog mebla. Postoji, znači, vidi se na stolicama gde su izgužvane, da kažem, stolice jednostavno, znači, treba više da se stavi vjerovatno ovog sunđera. I to smo dogovarali, pa su ubacivali na nekim stolicama, jesu ubacivali, na nekim izgleda nisu ubacivali, tako da su neke baš onako lepo izgledaju, neke izgledaju malo drugačije. Ostaje, znači, da se završi svi ovi redovi stolica do gore i ostaju ove fiber cementne ploče koje su dodatni problem, koje koštaju negde oko 1.200.000, koje se nabavljaju iz Finske ili odakle već. I to nam ostaje da uradimo, znači ostaju ovi podni radovi što se tiče osvetljenja, da imamo ono zamračeno, da kažemo, osvetljenje. I to je to. Vrednost radova je verovatno preko 2 miliona koji je ostao, tako da... Dakle, koliko je utrošeno do sada i to ćete priznati firmi Zlatko Jovanović ili kakve su njihove? Treba plaćaju neke penale ili ne? Nadzorni organ na ovom projektu, znači, izvršit će ponovo preračunavanje svega, vidjet ćemo koliko je to urađeno, da li treba nešto da doplatimo, odnosno onih 65% koje smo do sada platili ili ne.
Ako treba da doplatimo, doplatit ćemo, a ako ne treba, naravno, sva sredstva će ići u tom narednom tenderu, pa ćemo videti kako ćemo da završimo do kraja. Koliko vam, s obzirom da se zna cela cifra, koliko vam ostaje para za sledeći tender? Pa vrednost projekta je nekih 63-4 hiljade evra. Ne sećam se tačno cifre, ali mislim da je tu. Njemu smo platili nekih 4.300.000. Tako da postoji, znači, ta razlika od nekih 2-3 miliona. Je to dovoljno da se završe sve posle? Jeste, više nego dovoljno. Kažem, vrednost ovih radova je nekih oko 1.200.000 kad su u pitanju fibercementne ploče. Sedišta, koliko su nam podizvođači rekli, je nekih 600.000. Ostaje, da kažem, još neki delovi, neke sitnice koje treba da se urade, kažem, što se tiče osvetljenja, nešto farbanje i još neke, kažem, sitnice, tako da u te pare koje ostanu svakako može da se i uklopi onaj ko bude dobio na tenderu i da mu verovatno i ostane nešto. Naravno, treba vas razumeti iz još jednog razloga. Pirot ima visok rating kada su u pitanju i IPA projekti i ostali projekti. Ovako sad prekid radova, otkazivanje projekta, sigurno da će kod investitora tamo u Bugarskoj naići na neku dilemu. Pa u svakom slučaju nije zgodno kad se nešto prekida da se radi, znači bolje da smo to završili kako smo i nameravali za 2 meseca. Međutim, situacija je takva kakva jeste. Do sada u principu nisu imali tih problema oko raskidanja ugovora. Možda i po prvi put da se to uradi u Pirotu, bar jeste, po prvi put čini mi se da se to radi, ali jednostavno primorani smo da raskidamo. Dalji koraci vaši prema... Uputit ćemo zahtev, znači, za raskid ugovora, za dozvolu da se raspiše novi tender, raspisat ćemo novi tender i rok će verovatno isto biti 30 do 60 dana da se završe radovi. Ja verujem zaista da ćemo to u međuvremenu uraditi. Takođe, negde početkom avgusta se završava tender za opremu, pa se nadamo da ćemo ovako uspeti da uklopimo jedno i drugo i da... ne znam, verovatno nekih još 2-2,5 meseca. Gubite mnogo, ne možete da organizujete programe ovde, ali to je sad posebna tema. Ima li šanse do nove godine sve bude gotovo? moralo bi da ima, ali ja sam to pričao i prošle godine, da mora to da se desi, nažalost, sve zavisi od izvođača, ali zaista se nadam da ne postoji još jedan ovakav neozbiljan izvođač radova kao što je ovaj sa kojim smo do sada sređivali.